Kleknite, sinovi moji, da vas pričestim pred boj. Izusti blagim očinskim glasom, a oni osjetiše mekoću u njemu, pa zatreperiše. Ispod oka se pogledaše dva brata, pa bez reči poslušaše oca i kleknuše pred njim sa mačevima pobodenim u zemlju ispred sebe. Držahu ih za sečivo sa krsnicom pred čelom kao da gledaju sveti krst. Vukomiru zadrhtaše ruke pre nego što ih položi sinovima na glavu, a oni kao da to osjetiše, pa se stresoše. Očinska ljubav je jača i ne da se obuzdati ni prikriti. Naš kralj Stefan Nemanja zakleo nas je kao čuvare koplja svetog Georgija i poverio nam da čuvamo ove svetinje. I svojim životima ako treba. Mi, vitezovi čuvari, časno živimo, ali i časno umiremo. Bolje izgubiti glavu nego svoju sagrešiti dušu. Zato ćemo radosno ispiti čašu stradanja Hristovog, kako bi oni posle nas rekli: tamo leži stari Vukomir sa svoja dva sina, Medvenom i Krstanom. A ni korak nisu odstupili pred ubijačima, a oko njih su kosti 100 posečenih zlovernika. Kao otac sam vas ponosno nosio na rukama. Sad ću vas ponosno i Hristu privesti. A neka nam sveti Georgije podari svoju snagu da što više ovih lopuža posečemo, da ni jedan ne ukalja svojim dahom njegovu kapelu. U ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amin. Zatim starina poljubi sinove u čelo, očeva dva junaka i majčine dve crvene jabuke, pa da ga sinovi ne bi videli suznog, brže bolje se okrenu od njih i krenu ka stazi, kojem je trebalo da se Tevtonci uspenju. Za mnom, vitezovi, za krst časni i večnu slavu, povika on podižući svoj mač. Dva brata bez pogovora krenuše za njim sa isukanim mačevima i podignutim štitovima. Ne govore ništa, reči im zapele u grlu, a srce sve jače udara. Hoće da iskoči iz prsa. Stadoše nad stazom i pogledaše dole. Vatrena zmija vijugavo im se približavala korak po korak. Vetar je nosio plamen, a treperavo svetlo osvetljavalo mračne prilike koje jedna za drugom grabe uzbrdo. Ubrzo začuše i zlokobni zveket oklopa. Sevnu munja iznad njihovih glava, pa otkri dugačku kolonu napadača koja se raširila duž uske staze. Crni plaštevi im lepršaju na vetru kao krila u kakvih bauka, a kukuljica im skriva lica. Tutnjava se prolomi kao da se nebesa kidaju. Kiša opet poče polako da pada i zvekeće o njihove oklope. Prilaz je uzan. Ne može da propusti više od 2-3 čoveka istovremeno. Ako uspeju da ih zadrže na ovom mestu, moći će da odbiju napad. Iako stari ratnik zna da su im izgledi nikakvi, ko se još može odupreti takvom bezumnom gnevu i sili? Medvene i Krstane, reče odlučno otac. Hoću da stanete iza mene i da napadnete samo kad preko mene mrtvog pređu. Tajac beše kratak. Krstane, reče stariji brat, hoću da staneš iza mene i da napadneš samo kad pređu preko mene mrtvog. Ali mlađi brat se odmah pobuni, prozre njihove namere. A ja da gledam kako vas ubijaju, jeli? Da vam gledam u leđa? Pa kad to reče, iskorači napred i stade kraj oca s leve strane. Borit ćemo se zajedno, reče kratko. U to medvene stade sa očeve desne strane i spremno s mačem u ruci i sa čvrstom verom u Boga, sva trojica dočekaše napadače koji izroniše iz mraka, kao bauci iz ada.